Dobrodošli, poštovani gledalci. Počinje Infakt televizije Marš, prvo izdanje za ovu sedmicu. Moje ime je Aleksandar Maksimović. Sledi pregled aktuelnih tema iz našeg grada. Na početku, najvažnije teme dana. 215 godina Vaskrsa Srpske države. Ministar Stefanović na obeležavanju Seče knezova u Brankovini. Izgradnje regionalnog centra za upravljanje otpadom u Kaleniću, Valjevo ostaje na privremenoj deponiji. I u našem gradu obeležen 4. februar, Svetski dan borbe protiv raka. Povodom obeležavanja godišnjice Seča knezova danas je u Brankovini održan program 215 godina Vaskrsa Srpske države. Obeležavanju godišnjice Seča knezova Ilije Birčanina i Alekse Nenadovića prisustvovao je potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Na današnji dan posećeni su srpski knezovi Ilija Birčanin i Aleksa Nenadović. Ovaj dan se obeležava i kao dan Vaskrsa Srpske države. Povodom 215. godišnjice u Brankovini su, nakon crkvenog pomena, cveće položili ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i gradonačelnik Valjeva Slobodan Gvozdenović, a potom je održan prigodan program uz učešće zastavnog voda, žandarmerije i policijskog orkestra, kao i učešće osnovne škole Prota Matija Nenadović iz Brankovine. Dragi prijatelji, pre 215 godina valjevski knježevi Aleksa Nenadović i Ilija Birčanin su zastavu otadžbine digli iz prašine kao uvod u ustanak i juriš u dugočekanu slobodu. To su oni srpski junaci koji su znali da je život jeftiniji od onog što brane. Mi danas imamo zadatak da našu slobodu i sve jaču Srbiju sačuvamo od onih koji će da biju, vešaju, pozivaju na ubistva dece, prete ženama i da fašizam i strah kao društveno uređenje u Srbiji nikada ne budu. Stojeći danas na ovom mjestu osjećam odgovornost pred našim hrabrim i mudrim precima i možemo da pričamo i o njihovoj odlučnosti, borbi i na kraju njihove žrtve koje nikada ne smemo da zaboravimo. Živote su dali da bismo mi danas živeli u nezavisnoj, suverenoj, modernoj i uređenoj zemlji u našoj Srbiji. I teško je zamisliti da za života neko može više da daje, nešto više može da učini. Iz političke mudrosti i junačke hrabrosti Aleksa Nenadovića svako od nas može da nauči mnogo. Ni u samrtnom času nije molio za život, već je, kako u memoarima piše njegov sin Prota Mateja, tražio junačku smrt sabljom kojom se junaci gube. Zadao nam je lekciju kako se voli svoja zemlja i kako se za svoju zemlju žrtvuje. Mi danas vodimo drugačije bitke. Bitke za stabilnu, sigurnu i snažnu Srbiju. Ne zaboravljajući prošlost, moramo u sadašnjosti da radimo najbolje što umemo, suočavajući se svim izazovima i zadacima, misleći na budućnost koja nas čeka. Paše oba zagraktaše, tu izlazi kada Kulinova, izlazila te je govorila. Ja dva vrana, dva po Bogu brata, jeste skoro od donje krajine, od Nišara polja širokoga, a od Šapca grada bijeloga. Jeste li vidli mogu tursku vojsku oko Šapca grada bijeloga i u vojci turske poglavice? Jeste li vidli moga gospodara, gospodara Kulin kapetana, koji je glava nad 100.000 vojske i koji se caru zatekao, da Srbi u zemlju umiriti i od raje pokupit harača, da će crnog Đorđa uvatiti i živa ga caru opremiti.
i da će iše srpske poglavice koje su kavu najpre zametnule. Knjige glede grozne suze rone, dahijama vako govore. Turci, braćo, sve sedam dahija, da vam carstvo dugovječno bude, vi nemojte raj gorki biti, već je raj vrlo dobri bude. Vi nemojte raju razgoniti po šumama, da od vas zazire, nego paste raju ko sinove. Tako će vam dugo biti carstvo, ako mene to ne poslušate. Već počnete zulum činit raji, vi ćete onda izgubiti carstvo. Svake godine 4. februara Svetska zdravstvena organizacija u saradnji sa Međunarodnim udruženjem za borbu protiv raka obeležava Svetski dan borbe protiv ove bolesti. Ove godine kampanja posvećena prevenciji raka ima zajednički slogan Voli moje zdravo aktivno detinjstvo i predstavlja integralni deo globalne kampanje Danas deca, sutra svet. U Srbiji se godišnje u prosjeku dijagnostikuje oko 36.000 novih slučajeva malignih bolesti, dok od raka umre više od 20.000 ljudi. Kada se uporedi statistika obolelih na teritoriji grada Valjeva i Kolubarskog okruga u 2013. i 2018. godini, dolazi se do zaključka da je uz pomoć prevencije i dijagnostike dosta urađeno na pravovremenom otkrivanju pojedinih oblika maligniteta. Pa mogu vam reći neke dobre podatke. Da je recimo za grlić materice otkriveno kod 257 žena prekancerozno stanje. Znači 257 žena je, zahvaljujući time što su se one javile doktoru i što naša bolnica ima dobru dijagnostiku, one su spašene. Znači za nekih recimo od 5 pa do 10 godina one bi bili kandidati za karcinom grlića materice. 2013. takvih stanja je bilo samo 82. Znači, za 5 godina imamo 3 puta više tih novo otkrivenih stanja, što je stvarno zadivljujuće meni, ja sam srećna zbog toga. Onda sam razmišljala zašto je to tako, pa žene su dosta savesnije, znači one su informisane, one se odazivaju na organizovane preglede, skrininge, one odlaze periodično, proveravaju svoje zdravlje. Tako da je to rezultiralo ovim brojem prekanceroznih lezija. Kod 9 žena smo imali karcinom u nultoj fazi. Znači, cilj svih ovih agitacija u toku ovih godina Društva Srbije za protiv raka prvenstveno, pa onda i Opšte bolnice Valjevo je, da se te bolesti, da se otkriju ta prekancerozna stanja i bolest u ranoj fazi, kada je izlečiva u potpunosti. Znači, što se tiče grlića, ja zadovoljna. Kada je u pitanju kolorektalni karcinom, znači debelo crevo, tu je još bolja situacija. Recimo, imamo 10 karcinoma u nultoj fazi za prošlu godinu i 67 tumora i nekih stanja debelog creva koje prethode karcinomu. To kad saberemo, to vam je 77. To je fantastično. Zahvaljujući skriningu koji, znači, na dobroj službi našoj gastroenterologije i naravno dobroj dijagnostici. Kada je u pitanju dojka,
Tu je stanje takođe, da ne kažem isto opet, dobro, bolje u odnosu na prethodnu godinu. Da, za kolorektalni pre 5 godina je bilo samo 6. Znači sad imamo, koliko smo rekli, 77, imali smo samo 6. Znači tu je 11 puta boljitak, veći nego u odnosu na pre 5 godina. Kada je u pitanju dojka, tu imamo 80 raznih bolesti dojke koje mogu biti udružene sa karcinomom ili koje su pogodno tlo za nastanak karcinoma, a 2013. bilo je samo 11. Znači tu imamo nekih 6 puta, šta je znam, poboljšanje. E sada se malo osvrnem na te faktore rizika koje nikad nije šteta ponoviti, pa smo rekli zdravstveno vaspitanje poboljšano. Odazivanje skrininzima i periodičnim pregledima poboljšano. Faktori, rizično ponašanje, mnogi ljudi, ja to vidim kroz one anamnezije u istoriji bolesti, kaže pušio sam ne znam koliko godina, ne pušim već nekoliko godina, više se bavim fizičkim aktivnostima, bolje spavam, jedem i tako dalje. I tu je znači napravljen pomak. S druge strane, zdravstvo je poboljšalo svoju opremu, kvalitet zdravstvenih usluga, prvenstveno dijagnostike, jer ona je temelj za dalje, jer ako ja ne postavim dijagnozu, koleginica moja ne može da leči, jeli? Čak i kad smo sigurni da neko ima malignu bolest, ako se ona tačno ne nazove određenim imenom, znači ne može se lečiti. Muškarci u našoj sredini najviše su obolevali od raka pluća, kolona i rektuma i prostate. Kod žena maligni proces je najčešće bio lokalizovan na dojci, kolonu i rektumu, plućima i grliću materice. Za prošlu godinu u našoj bolnici, to jest u službi patologije, verifikovano je 953 novih slučajeva. Od toga negde oko desetak, ja mislim, pacijenata su strani osiguranici, ali svejedno i bez njih je broj veliki. I dalje najveći broj obolelih je u starijoj populaciji, što je dobro, posle 60. i 70. godine. Prema primarnim lokalizacijama ovako novootkrivenih je bilo 90 slučajeva karcinoma dojke, zatim 115 kolorektalni, 90 pluća, ginekoloških lokalizacija 67 i nešto vrlo interesantno, zabrinjavajuće, to je 28 melanoma, potom koža 211, digestivni, to je jednjak, želudac, pankreas, jetra, to je oko 65, a ostalo su ORL lokalizacije i hematološki i maligniteti. Svetski dan borbe protiv raka 4. februar kao međunarodni dan usvojen je na Svetskom samitu za borbu protiv raka organizovanom pod pokroviteljstvom predsjednika Francuske i generalnog direktora UNESCO-a u februaru 2000. godine u Parizu. Izgradnjom regionalne deponije u Kaleniću rešava se problem odlaganja smeća za 11 gradova i opština. U funkciji bi trebalo da bude od 2020. godine. Dok Kalenić ne bude završen, Valjevo će i dalje odlagati na privremenu deponiju. Deponija na kojoj se odlaže smeće skoro 30 godina ima privremenu dozvolu za korišćenje, a pokriva površinu od oko 8 hektara. Veliki problemi predstavljaju što je locirana na samo 200 metara od naselja i oko 150 metara od vodotoka reke Kolubare. Postojeća deponija je zvanično odlagalište otpada za grad Valjevo, a o njoj se stara javno komunalno preduzeće Vidrak od njenog otvaranja. Znači, naša deponija nije smetilište i ona nije neuređena. Ona naravno pogotovo smeta građanima koji žive u njenoj neposrednoj blizini, a kojih sada ima znatno više nego što ih je bilo 89. godine kada je urbanističkim planom to određeno. Znači, mnogo više, ima ih jedno 5 puta više nego što ih je bilo tada, i da ona njima smeta, znači, to je nesporno, ne možemo o tome raspraviti. Da ona treba da se zatvori, zatvorit će se naravno, čim bude ova regionalna deponija završena. Koliko ima na njoj prostora, može se utvrditi stručnim nekim pregledom, to drugačije jednostavno nije moguće. Znači, to je deponija koja ima položenu foliju, znači, pripremljenu, koja ima ogradu, koja ima čuvarsku službu, koja ima transportne puteve, gde se vrši presipanje zemljom, oblaživanje, koja ima ugrađene biotrnove. Znači, nemojte govoriti sada o smetilištu, to je neozbiljno jednostavno. Znači, to može govoriti samo neko ko ne poznaje problematiku. A to ne savjetujem nikome ko ne poznaje da govori.
Znači, nema potrebe. Znači, to ispada besmisleno. To je što se tiče te deponije. Poenta i glavna stvar je da je tačno da ona ugrožava određen broj ljudi i da treba što pre da se to završi i sanira. Sada su obezbeđena određena sredstva za sanaciju i remedijaciju. Jedan raniji projekat je rađen 2007. godine, projekat remedijacije, dokumentacija projekta je urađena, ali nije izvedena u delu. Postavljene su biotrnovi, znači da bi se praznio gaz. Tako da deponija funkcioniše. Pogledajte vi kakva je deponija Beogradska, Novosadska, deponija u Kraljevu, da ne govorim Kosjeriću ili negdje. Pa ćete da vidite kako izgleda užas. Naša je, ne kažem da je dobra, ali daleko od toga, mogao bi da kažem da čak da je možda i najuređenija u Srbiji. Prosečna dnevna količina otpada je od 90 do 100 tona i poslednjih godina smeće se uglavnom deponuje u visinu. Valjevo ima izgrađenu transfer stanicu i reciklažno dvorište, ali su do sada svi pokušaji selekcije otpada propadali. Ovaj projekat koji je rađen 2005-2006. godine, zaista bio izvanredan projekat, takođe je poništen zato što su građani palili kontejnere. Sjećate se, bili su plastični kontejneri za razdvajanje. Znači, nije htjela da se to prihvati. Ima i država svoje greške, nije htjela da prihvati. Sve smo mi to isprobavali, znate. Nije ovaj grad od juče i nije niko juče smislio nešto. Znači, isprobavano je tu i sakupljanje stakla. Država nije obezbedila, mi smo jedina država u kojoj se ne može staklo reciklirati, koji je inače najreklicabilniji materijal, koji se najlakše reciklira. Samo se u Srbiji ne reciklira. Znači, u svim državama se reciklira, u Srbiji ne. Nažalost, se to ne radi. Imali smo mi pripremljeno, sakupljali smo staklo, jer je to šteta zaista bacati. Ali šta ćete? Pripremali smo i gume. Pa smo sve to imali. Tek posle je počela neka reciklaža gume na najprimitivnijem nivou. Znači, mi ne radimo ni to, nego onako, samo isječene u te takozvane rezance, izvozimo nekome ko će ih reciklirati. U svim drugim državama vi imate usvojene zakone, to će biti sada i kod nas. Znači, imate usvojene zakone da jedan broj regranulata, znači reciklirane gume, ide u proizvodnju novih automobilskih guma. Kod nas još uvek nema. Kasnimo sa zakonskom regulativom. To su neki razlozi zašto su i projekti zaostajali i tako dalje. Sad neću da na ta pitanja odgovaram, koja takođe ne treba apostrofirati, nego bitna stvar je u kompletu ovako da projekat taj napreduje, da će se ostvariti rezultati i da ćemo se i mi uključiti u neke modernije tokove. Što to radimo? Znači, silom prilika. Znači, jednostavno onda tek kad moramo, to je naša priroda. Na deponiju Valjevu otpad se svakodnevno prekriva slojem internog materijala određene debljine. Zimi se prekrivanje vrši svaka 2 do 3 dana, a leti i više puta dnevno. Nacionalnom strategijom vlade Srbije predviđeno je deponovanje komunalnog otpada na regionalne deponije, ali će ova postojeća u Valjevu po svemu sudeći biti u funkciji sve do otvaranja deponije u Kaleniću. U subotu je otklonjen kvar na dubinskoj pumpi, pa i olimpijski bazen u Petnici pušten u funkciju. Tokom zimskog raspusta zatvoren bazen će besplatno moći da koriste svi osnovci, srednjoškolci i studenti iz Valjeva. Termini za besplatno kupanje su od ponedeljka do petka od 15 do 18 časova, a vikendom od 12 do 18 časova. A da bi ušli bez plaćanja, potrebno je da kao dokaz sa sobom ponesu na uvid indeks ili đačku knjižicu. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Svim ljubiteljima plivanja i ove sezone na raspolaganju je olimpijski bazen u Petnici pokriven balonom. Cena dnevne ulaznice ove zimske sezone 2018-2019. godine je 150 dinara. Mesečna karta košta 2000, a sezonska 9000 dinara. Priuštite sebi uživanje, rekreaciju u odličnom ambijentu i toploj vodi koju pruža Petnica. Nova otvorena pumpa na Šabačkom putu, autocentar Buca. Sve vrste goriva, autogas i plin boce za domaćinstvo. Jedina pumpa na Šabačkom putu i jedina punionica boca za plin. Šabački put, radno vreme non stop. Plinske boce dostavljamo na kućnu adresu. Pozovite nas na 287-400. Najveći izbor akumulatora za motorna vozila na jednom mestu.
sa obezbeđenim servisom i besplatnom zamenom. I jedini zvanični ovlašćeni Boschov servis za Bosch pumpe i dizne sa najsavremenijom opremom 287-220. Autocentar Buca. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. U Srbiji se u nauku ne ulaže dovoljno. Ljudi u nauci su neorganizovani, a vlada nije zainteresovana da to stanje promeni. Umesto da se naši najbolji studenti školuju na svetskim univerzitetima, a potom imaju zagarantovana mesta, kod nas se ide logikom da oni koji su tu imaju prednost, a postoji i velika glad za akademskim titulama. Mi živimo u zemlji u kojoj akademska zajednica nema hrabrosti, nema moralnog integriteta, da se suoči sa tim i da kaže da među profesorima ima bezočnih plagijata, doktorskih disertacija, rekao je akademik Dušan Teodorović, gostujući u emisiji Govornica televizije Marš. Svet ima praksu koja se zove postdoc. Šta to znači? Sine, kad si odbranio doktorat, nema govora o docenturi, o najnižem nastavničkom zvanju, dok dve godine negde nisi takozvani postdoc. Sa doktoratom si u nekoj trećoj laboratoriji, četvrtoj i petoj. Znači, insistira se na toj praksi. Šta se ovde radi? Ovde uđete 24 godine, počnete da držite vežbe svom profesoru, vi ste već tada viđeni za njegovog naslednika ili naslednicu, on vam je mentor, je li tako? I podrazumeva se da ćete vi tu da ostanete do kraja života, a referati i reizbornici su formalne. Formalne može bilo. I ima još jedna druga stvar. Svi mladi ljudi koji se prevare, pa odu na doktorate na najbolje svetske univerzitete, kad se vraćaju u Srbiju, neće nikada da dobiju mesto. Neće nikada da budu primljeni, jer će svaki fakultet da brani svoju decu. I ja znam mnogo primera takvih, o tome javno Srbije ne zna i ovo je prilika možda da neko javno progovori. Znači, nema govora, vi dođete 30 godina, kažete ja sam doktorirao na Harvardu. Oni kažu, pa šta? Pa šta što si doktorirao? Ali ja imam i ove publikacije, pa šta? Znači, ako u okviru fakulteta neki profesor ima dovoljno snage da se izbori za takvog čoveka, možda, jel? Ali obično se poklekne pred činjenicom da tu na katedri postoje naša deca, neki mladi ljudi koji su možda mnogo manje talentovani od povratnika. Jel? I to je veliki problem i ja smatram da je najznačajniji državni projekat Srbije obnova univerziteta. Mi smo obavezni prema našoj državi i društvu da 5000 ljudi mladih pošaljemo na svetske škole i da to bude državni projekat da obezbedimo da oni budu primljeni. Da to ne zavisi od pojedinaca na fakultetima. Znači, dečaci i devojčice koji se nama vrate s doktoratom sa MIT-a i sa ovakvom listom publikacije i sa iskustvom u međunarodnim projektima i tako da moraju prioritetno da budu zaposleni i da im se daju ovlašćenja da dižu da obnavljaju srpske urušene univerzitete. To je ono u što ja verujem. Da bi vaš predlog bio jasniji našim gledalcima, vi ste ga prvi put iznali kao predsednik odbora za visoko obrazovanje Srpske akademije nauka i umetnosti, je li tako? Tako je. Imali ste skup koji je posvećen tome da li naš univerzitet ide napred ili tapka u mestu otprilike. Vi ste tada rekli ovu ideju koja mi se čini veoma značajnom i za koju bih rekao da je utopistička. A to je da naša država treba makar stipendirala nekoliko hiljada svoje najbolje dece da pošalje na svetske univerzitete, da se tamo iškoluju na njihovim laboratorijama, institutima, fakultetima i tako dalje, da ovde budu automatski primljeni za docente, tako da mi smo preneli pelcer, tako je li tako? Da bi smo preneli ono što smo možda imali u 19. i početkom 20. veka, što se umeđu vremenu izgubilo. I to je ono što je Branko rekao, vaš otac umirući, da smo jedan moral sklonili u stranu ili zaboravili, a nismo na njegovo mesto usvojili nikakav drugi. Pa vidite, ja bih se u potpunosti složio sa vama, jer profesionalni moral uglavnom trenutno ne možete da naučite na srpskim univerzitetima. Evo da vam dam da ilustrujem samo jednim primjerom. Ovde je prosto Nušićevski, da bi se opsenila prostota, postalo prestižno da se ljudi kite titulama doktora. Znači, svuda u svetu ljudi koji imaju doktorat, oni se bave naukom, provode 12 sati u laboratoriji.
mučkaju je provetor. Nisu Jorgovan Katabuković i Siniša Mali, koji su ošte ne bave naukom, ali su prigrabili DR titulu i mnogi drugi. E sad vidite, kad sam već spomenuo Malog, koji je naš sad ministar financija, tu je 60 strana tako bezočne krađe koju svaki prosečno obrazovani građanin Srbije može da vidi odmah posle 5 minuta. Ja lično sam se angažovao, prvo da spomenem kolegu profesora Karapandžu iz Nemačke, on je naš čovek, ali je profesor ekonomije u Nemačkoj, koji je prvi na to ukazao i uradio jednu briljantnu analizu dokumentova i tako dalje. I ja sam koristio tu analizu, bio sam i u kontaktu s njim i uspeo sam da 355 profesora univerziteta, ne građana Srbije, nego 355 ljudi koji imaju pravo da budu članovi Komisije za doktorsku disertaciju, uz 25 strana dokaza napiše i potpiše da mi smatramo da je ovo bezočni plagijat, da ne sme da bude promovisan i tako dalje, da komisija mora posledice snosi i tako dalje. I to sam ja lično zaveo kroz arhivu rektorata Univerziteta u Beogradu. To sam prošlo godinu i po dana. Jer mislite da mi je neko odgovorio? I ovo je sad prilika. Imamo novu rektorku. Prošlo je 100 dana, smem prvi put da kažem sada. Znači, ja očekujem da je Ivanka Popović rektor Univerziteta u Beogradu, novi, koja je bila prorektor u prethodnom mandatu, preduzme nešto. Zašto brukamo Univerzitetu u Beogradu? Nema veze što je u pitanju ministar financija. Mi moramo da to osudimo i da kažemo da li će on da snosi političke posledice. To nije pitanje Univerziteta u Beogradu i akademske zajednice. Ali akademski mi kažemo ne. To je ono što se izgubilo. I mlada deca koja bi otišla, videla bi da je to nemoguće na jednom Harvardu, MIT-u, London School of Economics, u parijskim univerzitetima i tako da. To je to nemoguće da bi takav prekršaj bio sankcionisan akademski u roku od 3 nedelje. Profesore, više od 100 vaših kolega koji su u rangu mentora doktorata svojim potpisima potvrđuje, a vi dokumentujete na način koji je naučno relevantan da je u pitanju falsifikat. 355 ljudi. 355 i od toga nema nikakve posledice. To ne vredi. Znate šta? Radi se o... I još ste vi bili tuženi za istu stvar, je li tako? Pa je, od etičkoj komisiji, od mentora i tako dalje. Od jednog od mentora rada koji je plagiran i koji je ukradan. Tako je. 355 profesora Univerziteta u Beogradu je to potpisalo. Od toga je prvih 8 su članovi Srpske akademije nauke i umetnosti. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za prvo izdanje Infakta televizije Marš na početku ove sedmice. Ja sam Aleksandar Maksimović i želim vam prijatne trenutke u nastavku našeg programa.